Maleni hrčak, zeke, ptičice, mace, psi. Svi oni zajedno sa svojim malenim vlasnicima u dvorištu osnovne škole Radoje Domanović. Koliko jedni druge vole, pokazali su na izložbi koja je organizovana u okviru obeležavanja Dečije nedelje. A ujedno svi su imali priliku da upoznaju kućne ljubimce svojih drugara i drugarica. Ovo je Hugo i ovde Jaki. Znači imaš dva? I kako se slažete? Kako izgleda vaš jedan dan? Pa, dobro su. Jel se oni svađaju? Pa onako. I šta radiš ti kad se to desi? Ja ih ovako razvolim. Moj kućni ljubimac je moj pas Leo. I meni je on moj najbolji prijatelj. Moj kućni ljubimac je hrčak Koko. I on je ruska vrsta i životni vek hrčka je 3 godine, ali moj hrčak ima 3,5, tako da je neki poseban... Kaži mi, koliko već dugo imaš kornjačicu? Pa, nedelju dana. Nedelju dana? Jeste se zbližili već? Da. Ovo je Hani, Bišon je i ima 2,5 godine. Zove se Edi, ima 2 godine. Kako izgleda vaš dan jedan? Pa, nahranim ga i onda odemo u šetnju i ponekad odemo kod dede. U našoj školi se svake godine održava izložba kućnih ljubimaca i to je kao neka naša tradicija koja se dešava već puno godina. Jako lepa, danas su došli puno ljubimci, došli su, znači mačke, ono, predani su. Podrška je stigla i od roditelja. Manifestacija je jako dobra, lepo organizovana, razni kućni ljubimci su tu, ne znam da li ste primetili, i vodene kornjače, i mačke, i miševi, i, da kažem, najviše psi, ali ja sam doveo Jack Russell-a, psa, Edi se zove, čekamo rezultate takmičenja. Đaci su sa svojim kućnim ljubimcima prošetali i crvenim tepihom. Tu su bile i nagrade i zahvalnice. Kruna ove Dečje nedelje je izložba kućnih ljubimaca, gde nam je cilj da razvijemo ljubav prema životinjama, ali i zajedništvo među roditeljima, decom i nas zaposlenih. Pravo učešća u ovoj promociji kućnih ljubimaca imali su svi, i učiteljice, i nastavnici, i roditelji, ali naravno najviše i deca. Crvenim tepihom je prošetalo oko 60 kućnih ljubimaca.